Ljudi moji, dobrodošli svi u Sumo GTA 5 trke. Kakve su ovo trke, Hrskadne? Sad ti ja reci nama. Imaš sumo, treba drugo da izguraš sa platforme i da pobediš. Tako je, tako je. Ili u nekom slučaju možda postoji mogućnost da i vi padnete sami, ali da se potrudim da pobjedim, logično. Ali prije svega vi lajkujte ovaj video, idemo na ovom klipu. Koliko lajkova, brate moj? 5-6.000 lajkova. Može, 5-6.000 lajkova, lupte svi subscribe koji ste novi, upalite to zvonce, obavezno pišite dole u komentarima da li želite još ovi Sumo GTA 5 trka, a ja, da li sam ovo govorio, nisam, znači, braće moja, bit će ovo veoma... Šone! Veoma zizno, šta je? Eto, Borman. Platforme nestaju ispod, moraš paziti sredeći. Platforme nešto su nestajale, platforme nestaju. E, znaš šta mi je jasno, inače, braće, igramo sa vama, tako da svaki dan smo live, imate dole u deskripciji link mog live-a i piši vam u koliko sati live-im. Vidi majke ti platforme nestale, brate moj. Nestao im će furt, brate, kada stojiš dovoljno dugo eksplodiraš. Znači, ne znaš stajati u mjestu. Inače, imamo dva tima, Krško i ja smo u timu, tako da moramo na neki način probati da pobjedimo. Ajde, ajde, Hrskadne, drž se, brate. Nestao mi platforme u razeru, znači ne... Op, a stani, ja nestao kjeti u tebe. Evo ga, evo ga, Krško, evo ga, Krško. Bravo, to je. Opa! Jo, ne, kreće, inače ne smijete ljudi moji da stanete, jer ukoliko stanete napuni se ova dole crvena linija i vi možete da eksplodirate, bro, tvoje, bro. Vidi nije pao, vidi nije pao, ali me sprda. Ne seri burazde se liki. Ti je ovaj moj, pao je, jedan na jedan. Zaš, halo, jedan na jedan, Krško, tvoje, tvoj ili niči, burazam, lajkujte video, braćo moja, obavezno lajkujte video. Hajde, drž ga, Krško, iza, gaz, Rocky, gaz. Ne mogu, skrenale. Id lijevo, skrat se, bro. A, ne. Dobar, ti imaš više sreće nek pamet. Čuti. To u tom slučaju nije teško, da. Ajmo polako. Ne, moram skroz da okrenem, inače će biti katastrofa. Oj, stani, paz, nemoj tu. Ne, rupa. A možeš da voziš, znači, po tim platformama. Nevidljivim platformama. Ne možeš sad, pošto imam dobro to, evo ova nestaje. Ne kontam, ja ništa ljudi moji ovo ne kontam, bravo. Dosta i mi na live da igramo GTA Sumo trke sa vama, vraću moja, ovo je jako zanimljivo, tako da postani na platformi osvaja neku jako vrijednu nagradu, a Krško, meni se čini da ti ćeš past. Neću, nema šanse, nema šanse. Požur, poraz, moraš duže da skrećeš. Sad je moj. A vidiš da voziš po nevidljivoj platformi, brat. Neeeeee, gotovo. Ne vezi, znači u koliko runde igramo, brat? Tri runde, jel tako? Tri dobijene, znači ko dobije tri runde, on je... Pobjedio, logično. Mi smo jednu izgubili, tako da mi ćemo sad da pobijedimo. Mislim, moramo... Ne, moramo sad tri za redom dobiti, jer ako ne dobijemo, onda je gotovo. Mora da bude 1-1, pa 2-1 i 3-1 za nas i to je to, jel to pošteno? Ja mislim da jest. Ajde, hoće lovu čovječ. Aha, evo ga, svi znači ljudi moji, moramo, braćo moje, da skoncentrišemo. Krskatne, kakav si ti, šta ima kod tebe, jesi mi dobar, da mi reći sad. Evo, ne ide pa stane. Ne ide pa stane, aha, dobro je, u svakom slučaju dobro. Ajde, hoće li krenuti ova druga runda, šta je ovo čovječe, znači ja sam već malo napita, malo i vala na 6. Evo ga, sad će, nadamo se, znači uvijek ovaj GTA 5 loading screen je poznat po tome i evo nas. Jes, Krško. Evo, iza te. A što smo sad ova boja, brat? Zato što se mijenjamo, jebe, hajga. Stan, nemoj da svi međusobno udaramo, mi moramo oni udarati. Nemoj. Nemoj zezat, moram one udarati. A, budaj. A, evo ovaj pade, bro. E, ni onaj pade, bro. Odlično je krenilo. Ovo će da bude i brži nego što smo mislili. Evo, pade ja, gotovo. Bogat pao. Malo prije burazeru. Stani, koliko nas je ostalo? Jel smo to ja i ovaj ostali jedan na jedan? Ne znam, buraz, malo pre do kraja, ovo su sad prvi pao. Pa to nema ni u priči. A, ovo nisu istine. Ovo su laži. Ajde, što ne gledam. Pa ti pojma nema. Pa mene si ganjaj, Krško! Jurite, lijevo! Bacim u fintu. Ne, bježi. Oj! Nestaju, šuti. Op, sad će da padnu tu. Znaš šta uradi? Kreni, jao, pa ti izgori od mene, buraz. Jao, šut, ne znaš ko je gori. Stani, je liko pao? Drži tamo, drži ga. Ne, gotovo, ende, to, ona je pao. Jedan pao, to, jel jedan na jedan, oj. Jesu, sada jedan na jedan je ostalo. Dođi sad vam, ljudino, dođi vamo, bole, ne možeš protiv mene ovi igrici, halo, skoncentrations, au, brat. Au, prpa mi je. Znaš koji mi je pritisak, brate, kad ovako ostanim jedan na jedan? Kako, ne znam, za malo pre sam ja bio, znam ga. Saj ga, epa, tvoje, tu je tvoj, ganjega. Ma bježi on sad, brate, ja ću pas sam. Neće ovo da smota ljud, znači jako je tiješko da se vozi. Dijelo je ono, uf. Joj, a vidio sam to. Ček. Sad desno, naglo, sad desno, sad! A kad ti kažem, jedan, dva, i ja se izvukao. Da li ti mene se zašto da se lik izvuči?
Buraz, jel mene... Koliko sreće imali... Šta je ovo, brate? Kako je ovo moguće da mi objasni? Vidi ga, vidi ga, vidi ga, vidi ga šta radi. Halo, nemoj bježat, dođi vamo, bona. Ma dođi. Eto ga, pada. Iii, zapao. GG, Šone, GG. Moje, ajmo, svi dole u komentarima. GG, Šone, brate. Hashtag Šone Pro. Hashtag Šone Pro. 1-1, jel tako, u Krškadne? To je to. 1-1, još dve i pobedjeli smo. Još samo dvije, još samo dvije. Ova je bila zeznuta, mogu ti reći. Znači, zeznuta je pravo bila. Ali, bože moj, ljudi moji, ukoliko još uvijek niste lajkovali video, šta čekaš? Šta čekaš, brate, moje, lajkuj video, lupi subscribe, ukoliko ste novi, upali to zvonce, ja opet smaram s tim, ali šta ću, moram. Ajde, hoćalo, uskoro smo na 600.000 subscribera, tako da bacite follow, znači nemojte zezat. I, Krškadne, halo, molim, de sad budite malo se ozbilji, budi malo više proji to, razumijem. Nemoj sad ozbiljan, ja u prvoj ti prvi pogino, ja u prvoj moram sam da rešavam. Halo, pa pa šta ću ja, dobro, prva je bila kakva je bila, Burazeru, znači sad moramo, ajmo, halo. Ajmo sad obojice do kraja, ajmo sad obojice do kraja, ajmo, ostanemo. Ajmo, može, brate, ljudi, jel može, znači, ali to ne mogli, pa da. Fokusiranje pa, na maks. Tako je, ljudi, moj, opa, gaz, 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 šta je? Yes. Nemoj gaz tamo puštat, gaz, znači nemoj sa poda dizat. Truć se, Buraz, truć se, znači šut. Gaz do metala, što kažu. Znaš što ti je najbolji? Pa znači prvo gledaj od prilike gdje se ko kriječe. Evo ovaj mene konkretno ganjaš, znači 100%, evo ovaj mene ganja, dobro sam rekao. Hljebeks! Pa ne mene, bok, te ja sam tvoj! O, nije pa. Hljebeks me, hljebeks me, hljebeks me se radio. Pa hljebeks, još ti da te banujemo, jel ovo hljebek? Nije ovo, ovo je neko eksplodirao. Moj je mene izradio. Koliko, protiv koliko sam ja ostao ljudi? A, u brat. Pa ovo na svijetu nema svjetsko. Buraz, nisam, ko je gotov, ko je gotov, ba ne skiraj se, ja sam master, znači ja sam master, od vam. 2 na 2 ste, 2 na 2 ste. 2 na 2, drži ga, to, jel pa ona nije, oj kad ja ne pade, šut. Obojica su pala, to je to, GG. Nemoj zezat, bravo, ma GG. Pa ljudi, šta je ovo, baš da ovo nisu istini. Ovo je bilo. Pa da, nešto ozbiljnije, brate moj, pa da, nešto ozbiljnije, ljudi, skoncentrište se, znači, braćo, kad igrate protiv nas, morate da se više trudite. Ali što je tebe Hljebek sudario, idem to objasniti. Pita njega Hljebeks, Hljebeks, hoće sad ban da ti dam. Pa ljudi, znači, ba nemoj, nije u redu, nije fire, u redu, braćo moja, znači mi tim on nas udaraju, nema to logike nikakve, ali bože moj, šta je tu je, znači, kako nam je, tako nam je, ajde po razdoru, bolan, bolan, u, nikad ovu da luda. Klikni continue, klikni continue, ba, continue, klikni. Šta, continue, nemam ja, continue. Kakav continue? Nastavi, nastavi, klikni, na tastaturi imaš da. Enter kao, aha. Ljudi, ovo je, ovaj Krško je stvarno lu, znači ne možeš meni te igre u razvoru sa mnom nikako, ajde bolan, evo kaže ovi, evo znaš šta pišu, vidi šta pišu, popuštamo ti za video, daj ba nemoj to, halo, popuštam, najbolje sad biti general posle bitke što se kaže, pa ti da budeš general, pa ništa to. Tako je, Krškadne, tako je, ja ljudi moji, pa gdje ste tu, šta je sad Buraz? Pa što ja imam švajcarsku zastavu na gepeku? Ne znam, brate, šu... A ja nisam švajcarac, nisam bio ikad u Švajcarskoj. Ne bože, nemoj odmah da padnem, oj, ovo je blizu bilo. Ko onaj je pao, jedan pao, ajmo dalje, ajmo dalje. Znači moja zasluga je što je onaj pao. Koju ti zastav imaš ono? Nemam pojma, brate, šuti, bo te zastava, gledam kako ću izbjeći ili kako ću udati nekog, nemoj me sad... Ne, kofi, pa ne u mene, bok te! Krško! Šta je bilo? Drži ovog, brate moj! Noga. O, ljudi, znači maksimalno treba biti skoncentrisan kad se... Uuu, brate, zamal da ga stignim, Krško. Nemoj pasti, platforma! Ne! Pao sam, ali pao i on. Jes pao. A ne, šta ti pojma nemać. Pa lako kad te ja kerijam. Pa lako je kad te ja kerijam. Udar ću mu šamar. Znači, udar ću te... Udar ću ti šamar udar. Mogao šamar. Pošteno. To još nisam vidio sad. Bravo, to je tu. Evo, jedan pao. Ajmo, još jedan je ostao. Ajde, Krškadne. Čuti, dobro je, čuti. Ne, ode onaj naš, nije došlo, dobro je. I, ali vi znaš da sam skontu. Ne nestaju svima u isto vrijeme platforme, brat. Razumiješ da ti... Drži ga, Hljebeks! Standa, ja te... Hljebeks, drži ga! Kakav Hljebeks, Buraz. Hljebeks, znači pravi je Hljeb. Evo ga, Krško i švajcarska zastava, udaraj. Udaraj, ajde. Hljebeks, nemoj me opet, Buraz. Ne, mene će Hljebeks... Idi, Krško, idi na koso se zaleti. Na koso. Brate, ovo ako mi nemamo, to je to, Brazor, mi smo pobijeli. Jel moguće šta vam njih radi? Jel moguće jedan na jedan ste ostali Krško, ne da stvaram pritisak? Nemoj praviti pritisak, nemoj! Izvim, dobro, nemoj se ljudi. Braćo, lajkujte video za još ovak izezancija. Puj, jebem ti. Pa ja ne mogu da... Ovo nema ni u priči za mašu. Šta je ovo skugo? Ovo nisu istine. Pa svi do brate laže igrica. Pa svi do laže igrica eksplodirala. Pa vidim ja, ovo je Lučević. Et, i sad će oni reći kao pustili nas, ja.
Jel ovo opuštanje, jel ovo opuštanje, ljudi moji, ne vezi, ne vezi, dodajte nas svi na social clubu, znači ja zovem Sone brata, Krško zove Krško Smeker i da igramo na live-ovima, ako me razumijete, znači brate moj, lagano, lagano, GG, ajde, Krško, znaš šta je bilo dobro brate moj, kad bi ovdje ubastili... Da tekneš kontinju. Buraz, nema ovdje kontinu, jesi ti retardiran, to tek kad ide još u drugu trku, onda ide kontinu, ovo su runde, brate. Izvređu me na maks, šta bi bilo dobro. Mora malo, brate, da imaju bombe. Ne bi bilo dobro. Što? Ne, pa kako bi bilo dobro, ja bi popizdeo posle minutu, brate. Pa dobro, ja. Bilo bi razbijanje svega i svačega, ali bože moj, au. Krško, šta ti je bilo, halo? Da kliknem boost da dobijem, nije htjela. Ovo, čuj cjerijence kod ovu, hodet. Op, evo, opa, molim te. To, jesam ga oborio, to Šone kralj, op, moram požurt. I jao, to, jedan je pao, Krško. Jedan je pao što ja znam, brate. Op, šta šutiš, jesam tu koncentrično? Koncentričem se, vidiš da mi je iskočila Kenera na čelu. Oj, mene mojka ne obori, pa mene mojka ne obori, ćeš mi ovo rad, buraz. Ajde, Aleksa, deš. A o ljudi, brać, stan, evo vidim lika. Eno ga, stiže, krskadi, malo sutra, promaš život. Ne, bože, gotov sam. Evo. E, oj, hvala ovom, brat! Kako me je porazio sad izvuko i kako je zaginuo, to je to. Ja mislim da mi definitivno vinamo ovu, ne smijemo izgubiti, Krško. Dobro, Roko je pao, to je to. Drži ovog, buraz. Jedan je ostao naša korica. Evo ga, ja ga ganjam sve vrijeme. Ne, rupa, ne! Oj, brate, meni moj smijete. Oj, ja ne znam šta je gore, ljudi moji, kad ostanimo 1-1 ili kad ostanimo ovako 3-1. Vidite ono. Jel čuješ što sam razočaran? Bravo konj, čujem konj. To, pada ovaj. Drži ga. Mora pas, ma to Šone legendo. Pa, halo, krskarne, jel to to? Respekt. Jel to to, porazar? Ljudi. To je to, winner. Halo, jel winner? Match winner, to je to. Tako je, braćo moja. Halo, slušajte me, to je to što tiče ovog videa. Ako želite još ovakvih videa, dođite svi na live i logično pišite dole u komentarima. Podsjetite, brate, Krska i aj zdravo poj. Čujemo se, vidimo sutra.